nešto mi je Minimax. E, tad su bila lepa sela, lepo gore, i onda je on postavio neka provokativna pitanja. I ja sam napravio što, kao naljutio sam se i napuštam emisiju. A Tumba je mislio da je stvarno, i onda i on krenuo da napušta emisiju, da se solidariše sa mnom. Bjela, koji je rođeni glumac, vidi se sam, u jednog momenta ustaje i napušta emisiju. Ja kažem, ako on napušta emisiju, ustajem i ja. On je prisutan kao prijatelj i u najlepšim i u najtežim momentima. To je nešto što je danas veliko. On je zamenio Ivicu Osima. Došao je sa Mijatom Jokanom, Zlatko Zahović, jaki karakteri, svojeglavi. Tako da se on tu uklopio kao jedan trener bezimeni. I zato ga ja poštujem. Praktično, moj ulazak u prvi tim se poklopio sa dolaskom Ljubiše Tumbakovića za mesto trenera Partizana.